kao svako domaćinstvo da i naša zemlja ima budžet, u tom budžetu je zacrtano da očekujemo 3 milijarde evra investicija, ponajviše stranih investicija i ukoliko ne dobimo taj iznos investicija, to znači da će život u Srbiji biti lošiji. Niko od nas ne očekuje da se odreknemo Kosova zarad nekih para, mi na to nikada nećemo ni pristati, ali prava mera politike, ona mudra politika je da ojačamo našu zemlju, da imamo snažnu ekonomiju koja će obezbediti da imamo snažan budžet koji će i lančano obezbediti našu snagu da utičemo na međunarodnoj sceni i isto tako kroz naš budžet da finansiramo i one projekte na Kosovu i Metohiji koje će obezbediti prisustvo naše zemlje svuda gde je ona državno prisutna i na celoj našoj teritoriji. Znači, branimo teritorijalni integritet tako što jačamo našu zemlju.